dva mjeseca prije. Tak, pa dobro, tako sam i ja. Da, Skopinjak u vašoj zonu Marija Sinca. To je zdravljeno, gospodine Skopinjak. To je moguće pomoćnica, njega ste pozvali prvo na kranju. Poštovanje. To je bilo, to je doktor Dilar. Razno mi da to je poštovanje. Poštovanje, dobro dan. Bogu hvala da je što je. Poštovanje, gospodine ministre, da me boljete.